Prvo, ja se zahvaljujem organizaciji festivala što su nas pozvali. Drugo, mi znamo da ćemo biti mnogo vidljiviji posle ovog festivala. To je već jedan impakt odličan. Znate, biti na ovako prestižnom festivalu znači biti akcentovan kao, recimo, odeljak za kvalitet, ajde da kažemo tako. I nama je jako drago da smo mogli upravo da prezentujemo From Festival, taj festival kratkog metra sa romskom temom, ali i da prezentujemo jednu vrstu proizvoda samog festivala, to je film celovečernji Lex Homeless. Zapravo, kada bi govorio o Fromu kao jednoj ideji, morao bi pre toga samo korak da se vratim, a to je State of Art, država umetnosti u Malom Iđoš koju smo napravili, u kojoj zapravo u tom socijalnom eksperimentu teza je da je svaki čovek umetnik. Iz tog prostora, kada izađete u svet, faktički imate jednu vrstu nominacije da to što radite je jedna časna stvar koja je vezana za muzu zvanu umetnost. Njoj smo dali, ajde da kažem, pripisali jednu ideju, ideja koja je sada predominantna u svetu, a to je priča o siromašnim ljudima i to nam je akcenat zapravo festivala. Nemojte zaboraviti da Romi su ipak klasno pitanje, ali predominantno su siromašni ljudi. U svetu je 3,6 milijarde sličnog statusa. Nemoguće je da tu vrstu ideje ne vidimo. Umetnost ima jednu lepu i neprijatnu privilegiju, a to je da govori bez pardona i da govori tačno. Male produkcije nemaju razlog da se plaše, da pričaju priču, zato što velike su vezane za veliki kapital koji zapravo ima ideološki koncept. Male produkcije imaju otvoreni prostor gde pojedinac može da govori ono što misli. Na ovom festivalu je bilo preko 200 prijavljenih iz sveta, sa 4 kontinenta, 11 je bilo u konkurenciji. To je ono što je osnažilo u četvrtoj godini From da kaže da ovo je dobra forma sa kojom ćemo raditi i dalje, da mlade ljude sa malim produkcijama možemo da prikažemo i da pokažemo fantastične ideje koje u svetu postoje na tu temu. Palić nam je izašao u susret i ja sam, opet kažem, neizmjerno zahvalan, jer ta vrsta vidljivosti je zapravo hleb naš nasušni. Mi zapravo generalno kao društvo koje, ne znam više da li je u posttranzicionom prostoru, globalno siromašimo, daje nam zapravo jednu šansu da shvatimo da nismo sami u tom suludom konceptu, nego da to postoji kao planetarni problem. Eto, to je neka vrsta platforme filma i filmskog festivala, sve pod okriljem State of Art-a, države umetnosti u Malom Iđošu.